بعد في حافظ سيكون انت سبقاش متس اشتو مسي عايز اكون اسمه اي كنت نجر تاسو بشنيت نعم او دوزو زاقونا زاشتو زاشتو اوكاكو Могу да се заколем ако... Ема се кони се јавно, омај. Могу ако ти не... Па изгледал сам ти се, ала ако ти не... Само са ниту не речи да завршиш, а остро ме не запомнеш. Не могу ми, нема шанси, какви... Еее... Да се заколим сад овде, па ни се еднако... Нашо мајко на путу, а ја се могу заклети. Ја се могу заклети у шта хоћеш, слушај, могу. Али, да се ти заколиш... Да, могу да се заколим и да кажем, овако... Da vide ljudi kakav si monitor ako završiš. Da, evo, neću majke im završiti. Evo, da mi umre majka, neću završiti sa nitom. Ako... Poljubi brojanicu. Slušaj, ako, ako, slušaj, slušaj. Poljubi brojanicu. Ako, ako, ti budeš, ako budeš ti bila prema meni fair, i ako me budeš slušala u skroz normalnim stvarima. Znači, ne, nikako pretjerivanje. Da preciziramo. Sa svakom devojkom možeš da završiš, a nitom ne. Zakudni si u majku, ako ja ne budem fair. Ne, ne, uf, ću kakvi. Nema šanse. Ne bi. Pa vidiš, to te najviše boli. Znači, tu bi te najviše roknuo. Da, ajde, zakudni se. Pa ajde, ne, uradi nešto. Zakudni se. Pa ajde, uradi. Zakudni se. Pa ajde. Sa bilo ko možeš. Isto, ajde, da možeš. Ajde, uradi nešto. Ne zanima me. Samo se zakudni. Ajde, uradi nešto. Sa nitom da završiš. Ajde, uradi nešto. Pa ti možda nađeš izgovor. Ja neću naći izgovor. Pa može. Pa jel ti liči mi kao neko kogo će tranast izgovor? Pa može da se uhvatiš avion. Pa ja ne nalazim sad izgovor. Pa ja za flašcu nisam našao izgovor. Sad za... Da do pravog prijavnika nećeš da budući. Ne mogu. Ne možeš? Ne mogu. Mogu ako se ti zakoneš da nećeš biti nefer prema meni. I da ti to ovo nije cilj. Ja znam šta njoj cilj. Ona hoće namjerno da ovako jednu po jednu osobu da se ja zaklinjem i to sve... Ne, samo za nije. Nebitno. Samo za nije. I onda zna da može pišat po mene ona, onda zna ako se zakunim, zna sigurno da neću ništa. Znači imaš emocije, prema njoj rekao si sve. Kakve emocije? Kakve emocije, kakve veze ima s emocijom? Čemu ti pričaš, djevojko, si ti bolesna? Imam emocije samo prema tebi, kunim ti se u sve na svijetu. I prema nikom nemam emocije. Emocije. A šta su emocije? Ali da radi realitije, da li ćeš ušiti sa nitom? Neću radi realitije nikad ništa da radim. Ja radim sve ono što mene vuče, a ja mogu samo raditi... Ne može mene povući ka nikom, ako si ti prema meni. To što ti sebe spuštaš. Ona ne... Vi kak izgleda? Vi kak izgleda? Je li ona normalna? U majku ti se čovjek unije, e. Da, me nema sam druza. Kako? Pa nema. To pokazuje tvoju slavu. Ja sam se, meni jedna od družnih devojaka u kući kunim. Aj, ne seri mi. Ne laž, sad ložiš. Sad ložiš nam. Kunim ti se, da ustanem i kažem ja sam najlepša. Sad ložiš, sad ložiš. Miljona, jesi ti normalno. Pa svaki put voditelj kad dođe, ja izvalim kako te pogleda onu fazonu. Kuku ova devojka, kunim ti se. Znaš koliko puta sam... Ma gdje je joj, a slušaj joj, Miljana, ma gdje je glupa, slušaj Miljana, da ti objasnim jedno. Otkloni mi sumnju, nemoj da mi izadeš neke reakcije, ako me voliš, zakuni se. A mogu ako me ti voliš, zakuni se da neš. Za nešto konkretno, nemoj, jer možda mi se uhvatiš da nešto, za šta konkretno, što ti zakuni mi ako hoćeš. Za 7 stvari. Za koje? Ja tebi za 7, ti meni za 1. Pričao sam. Pričali smo. Ajde za jednu stvar ti, za jednu stvar ja. Ne, ne. Ovo svih 7 spada u ovo jedno. Sasvim normalno ponašanje jedne djevojke. Evo, kulim se. To tražimo te. Kulim se. Da će biti? Da. E, ako tvoje ponašanje bude sasvim normalno i kao jedne djevojke koja treba da se ponaša prema jednom muškarcu, sasvim normalno, kulim ti se u sve na svijetu, živo i mrtvo, da neću pomisliti da završim sa Anitom. A naravno, ni sa bilo kim. Jel sam ti otklonio sumnje? Da.